Ništa nema lepše nego evo kao danas što smo se sastali na ovom mestu i u ovoj svetoj obitelji da proslavimo Gospoda. Opet ništa nije lepše nego proslaviti onu koja je rodila samog našeg Gospoda Isusa Hrista. Iako u ovom gradu nema Srba osim naše Matije Anikije koja čuva ovu svetinju i čuva ovo mesto, svi ostali su nažalost otišli i izgnani i prognani i napustili ovo mesto, ali evo mi danas ovde sabrani svedočimo da i nas ima ko da upali sveću, ima ko da upali kandilo, ima ko da dočeka narod i evo ima ko da pripremi trpezu ljubavi koju ćemo imati. Jer evo, braće i sestre, svi smo svedoci ovog vremena danas kada ljudi idu samo za materijalnim i kada misle kada srede te materijalne stvari sve će ostalo srediti. Evo, svedoci smo da im materijalno ništa ne može da pomogne. A opet nama Srbima koji smo, kako se danas gleda, rasejani, nema nas i prognani, nema da živi, opet Gospod daje blagodat. Kakva je ta blagodat? Kakav je to blagoslov Gospodnji? Pa upravo blagoslov Gospodnji svetih Nemanjića, svetih Srba koji su živeli pre nas. Jer mi, braće i sestre, imamo nebesku Srbiju koja je na nebu i koja nikada neće dozvoliti da mi Srbi prestanemo da budemo hrišćani. Uvek ćemo biti hrišćani. Sad, koliki će biti broj i koliko je onih koji će se slaviti Boga i koliko je onih koji će ići putem Gospodnjim, to je na nama, jer svakom je Gospod dao slobodu da izabere put kojim će da ide, da izabere hoće li da ide putem pravoslavlja, hrišćanstva ili će da ide nekim drugim putevima.